Obično ovako govorili kada ovako neko uradi, kako se zove, da je to, nemoj, molim te, Boško Buha. To je naša stara fora bila, kako se zove, možda si bio mlad, jesi verovatno, pošto to jedino, verovatno Miljan i neki stariji, to je Boško Buha i Sirogojno, dva klinca koje su ratovala protiv Partizana, pa pošto su bili prehrabri, itd., onda kažemo, ne, pusti me to Boško Buha, nema veze, ovo je bila čisto neka fora iz prošlog veka. Ne treba, kako se zove, ona da uzima ništa sve, na sebe te stvari. Ja želim, kako se zove, da, kao što sam želeo da ona nešto prizna, da meni ona nešto olakša. Da ona meni možda, kako se zove, pomogne u ovome svemu. U ovom svemu što je izgovoreno. Da jednostavno, kako se zove, posle svega, ajde, kažeš, izgovorela si take stvari i ne znam šta, pa kaži i ti jednu stvar, kaži da si se, eto, kažem, ne znam kako ti kažem sebe, ajde, pomozi ti meni jednu stvar. Pomozi, kaži, da, kaži ti da nisi isto ti, ne znam, svetica i da kažeš, eto, da, ja sam uradio loše, da, rekao sam, da možda nisam bio takav kakav sam trebao da budem. Pa kaži onda i ti jednu stvar. Povrati to. Trebam da budem ovde još 3 meseca. Pričat ćemo još milion puta. Nije poenta da, kako se zove, sad ti se povlačiš iz svega tek tako, to je puj pike, ne važi. Kaži nešto, onda razumeš ti na moju stranu. Kao što sam je pitao juče, kaži neke 2 stvari dobre o meni. Nisi 50 i nešto dana rekla 2 lepe stvari o meni. A onda kad si rekla 2 lepe stvari, samo 2 lepe stvari, pokazala si koliko nije to sve tako. Da, jeste, bio sam loš. Da, evo, ja ću priznam za isto, priznam tonu stvari ako treba. A pomozi ti meni, pre čoveče. Šta je poenta više? Rekla da došla ovde za sebe se bori. Ja sam je rekao, skidam kapu, Filipe, za muda, da si došla ovde tako kako si došla. Šta si dalje uradila, meni je najgora stvar u životu. Ako me pitaš sada koja mi je najgora stvar u životu, ja ću ti se zakunem u sve na svetu da najgora stvar u kojoj sam doživeo je ovo. Osuđen sam bio na 10 godina. Ja sam tada bio dete, ja sam se okrenuo, otišao u ćeliju i istrenirao. I legao da spavam, da sumiram sve. Sve utiske. Nije me to toliko tako povredilo. Povredilo me zato što ja nisam uradio to kako su mi, zašto su me osudili. Jer ja tog čoveka nisam ubio i nisam želeo da ga ubijem i ne znam šta da ne pričam o tome. Ali ako me sada pitaš šta ima veću težinu, meni ovo ima veću težinu. Ako me pitaš za bilo šta u mom životu, izgubio sam najboljeg druga, u smislu, nije mi više sa nama, izgubio, dosta životni smo se razišli, imao sam životnu borbu sa operacijom srca, gde sam dobio emboliju pa sepsu, jedva sam preživeo, ništa mi nije palo teže nego ovo. E sad neka bude da ja patetišem. Neka bude da ja, muškarac koji je prošao sve ovo u životu, patetiše, radi toga da bi me neko voleo napolju. Ja nisam došao s tom. Ja sam došao samo da ispričam. Ja sam zanimljiv ovde, jer ja sam Zvezdan Slanić. Imenom i prezimenom. Otac mi je to što jeste, prezime mi je mnogo veliko i ime mi se zna. Znači, došao sam sa imenom i prezimenom. I mogao sam da uđem u ovu kuću sigurno bilo kada da sam ja pozvao, jer sam interesantan. Ljudima svih doba i starosti, pogotovo zato što je i matori tu. Ali ja sad kažem, imao sam takve te borbe u životu, meni, da ne pričam još 100 stvari, meni je ovo najveći poraz. Meni je ovo najveći poraz da sam doživeo od nekoga. To ti sve govori kako sam ja mišljenje imao o njoj i šta je. Došla si zbog svoje egzistencije, sve drugačije si mogla da uradiš. Skidam kapu za muda. Skidam kapu za muda zato što znam u kom si psihičkom stanju.
samo ja znam. Ja znam šta vidim u tim očima kad ih pogledam. Vi možda vidite umornu ženu ili ne znam, a ja znam sve. I trebala si da dođeš. Okej, ne veruješ mi, krenuo sam, uradio sam nešto drugo, ti si dostojanstvena, ne bi uzela te pare, ne bi se... Okej, došla si za svoje, za sebe i svoju decu, kao što kažeš. Čemu onda sve ostalo? Kažeš. 100 stvari je moglo da se kaže i da bi bilo isto interesantno, isto bi bilo tenzično, isto bi bilo najgledanije ulazak ikada i ništa se ne bi promenilo sa tim da dovoljno da je došla, jer je došla meni. Sa mojim CV-em, saznajući ko je, došla ti je žena koju si najviše volao na svetu, u reality pored tebe, da ti pogleda u oči tebe i tvoju novu devojku. Brate, dovoljno je za sve. E, to je meni ono što je poražavajuće, da je moralo dotle da odeđe. Jesi me varao? Rekao sam da, bio sam neveran. Jesi to radio? Kad rekao sam da, radio sam. A čekaj, možeš ti nešto da kažeš da si ti nešto radila? Pa da me spustiš loptu i ti. Imaćemo mi ovdje još 1000 razgovora i nesuglasica. Brate, jebemo mater. Jer nema toga. Imaš osjećaj da je sav teret vaš životni i cjelokupni pao na tebe negdje i da... A i da, mater, i da jeste tako. Pa onda me pomozi, kaže da, ne, nije, ja sam ovakav. Bila sam, on je tu bio dobro. Spusti mi malo terete. Spusti meni malo teret. Ako si došla, ako je sad zaverovati je 100% da si došla ovde, da zbog svoje egzistencije i zbog lokala koji radi, ne radi toliko, sve to prihvatam. A što onda ovo dalje? Prva stvar, ugrožavaš svoje lično, svoje najmilije. Ali što onda dalje? Ja znam da je bilo bi milijardu tema. Čak bi i pričali i o gotivnim temama. I manje gotivnim temama. A ne samo ovo. Razumeš? Znači ti si došla i krenula si u ludilo realitija. Ne da igraš, nego u ludilo. Ti si mogla da kažeš 100 stvari, da smo i ovo, da smo i ovo, da smo ovako, da smo onako. Bez ovog prljavog. I bez takih nekih stvari. Da kažeš, okej, žena, muškarac, isti kurac, kad im se to desi, ja se izvinjam na rečniku, smo kako se zove, hir, bol, sve znamo ovdje da izgovorimo. Možemo izgovorimo, ali možemo izgovorimo psovke, možemo izgovorimo nešto, mali si, ti si ovakav, mali ti je džoka, da prostiš, ne možeš ovo dva sata. Ne, mogli smo 100 nekih i drugih normalnih i zanimljivih i nezanimljivih stvari, ali gde ovo idemo? I ideš ti u nešto što 100% nisi čista. Ko ono što ti ja kažem, kao što sam juče rekao. Mislim, žao mi što moram da dajem plastične ove primere. Stavili ste mene kao što si ti meni rekao za tvoje prijatelje, te, biv, ne znam, stari ovo. Da, prvo okrivljeni, slavni zvezdan. Ali onda ima ta, pa imaš i ti. Da, ja ću dobiti 8, ti ćeš dobiti 2. Ali si tu, zemljače. No. I onda mi ti sad ni to nećeš, nego mi i dalje kanališ, i dalje mi ideš, i dalje tražiš od mene da ja priznajem neke stvari. Meni to već nije normalno. Ako si sve to izgovorila, kako ti ne staviš, ona mi kaj stavi prst, pa ti isto stavi prst. Ja nisam pobegao odatle, da nisam priznao da sam to uradio, da nisam priznao sam da sam eto kao... Sinoć mi je rekla da me izblefirala, za tu devojku, kako se zove, za kuću da sam je doveo. A nema veze. Evo, ja sam je rekao, jesam. Eto, izbolfirala si, jesam, ali ja nisam imao ni razlog da te slažem sada. Ali, ajde, daj ti jedno. Daj ti meni sada spusti nešto. Daj ti meni malo olakšaj. Daj strašni sude, olakšaj mi malo. Jel, a znaš kako, razumijem te šta hoćeš reći. Vaš dogovor je bio, naravno, ti ideš u zadrugu, ideš
da ispričaš svoju životnu priču i dolaziš kao neko sa imenom i prezimenom i neko kao sa, ajmo reći, u najmanju ruku osebujnim životom i prošlošću, ovaj, i mračnom i ovakvom i onakvom i mnogo zanimljivom. Znam koliko je i tvoje prvo izlaganje kad si došao u Zadrugu, koliko je bilo gledano i koliko je bilo ovaj, onako kako bi ti rekao. Zato što, zato što 85% grada je bilo šokirano da me vidi tu. Da, i negdje ljudi nisu imali priliku tebe uopće da čuju. Pored toga, da, naš, naravno. Da se 20 godina se ja nisam oglašio na to. Da, negdje ljudi nisu imali priliku da uopće tebe ni vide, ni čuju, to negdje ne znam gdje je isto neko pričao, još nisam bio ušao tad u Zadrugu. Znači, to je onako gledano je bilo da čovjek, sin slavnog košarkaša koji je imao, jednostavno je misterija bio tvoj život. I sve što se izdekađalo u tom životu, baš zato što je bilo javno ispraćene mnoge stvari, a nisu sa tvoje strane, nikada. Razumiješ? Znaš, ono kad neko priča priču, a ne znaš o kome se radi. Ovaj, film bez aktera. Tako da, vi ste imali neki dogovor da ti dođeš ovdje, da ispričaš to sve što je trebalo ispričaš, što ste jučer rekli i da negdje obezbijediš neka sredstva za život i egzistenciju za vas dvoje. To se sve prelomilo i jednostavno nepredvidiv je i prostor i svi planovi su se izjalovili. Uradio si nešto drugo. U tome je ona promijenila svoje planove i svoj život totalno i došla ovdje. Da li vi možete jedno drugom zamjeriti? Da li ti možeš njoj zamjeriti zato što je ovdje? Ako si ti koji si došao ovdje s jednim planom napravio nešto ne drugo. Ne zameram je, brate. Ne zameram je, samo ne zameram to, ja opet kažem, skidam, ona bi bila još duplo veća u mojim očima, iako je ne bi nikad više imao. Zameram ovo dalje. Zameram način dalje. To zameram. Samo to zameram. Jer ona je mogla da pokaže još koliko je veća da se smela, da posle ne znam koliko kad neka je boli, ali ona je mogla da ispadne kraljica duplo, kao što si i ti meni to priča. Da, slažem se. Mislim da je mogla... vidi, ja sam u uvjerenju da ona tebe ne voli i da nije toliko povrijeđena i kako bi ti rekao, naravno. I da nije nabijena i ljubavlju i povrijeđenošću i gnjevom i svime, da bi ona odigrala ovu igru glat, igrala bi sa dva asa u ruci. Razumiješ, a dole u flopu ono, as i dva kralja. A ovaj preko puta ima dva kralja i misli da je najjače, ona već u flopu ima full. Ja dvojka i sedmica već šesti put. Razumiješ, tako da uvjeren sam da kako bi ti rekao? Pa tako kako si i rekao. I stojim iza toga i samo kažem nije moralo to tako dalje. I što kažeš, proći će ova 3 mjeseca, doći će sedmica. Što ti kažeš, Pike, pričat će se za 2 godine, zaboravit će se. Ma da, zaboravit će, ja sam ti rekao, zaboravit će manje više svi, evo, mi ove godine se sjećamo što je bilo prošle godine, jer su neki akteri ovdje to te prošlogodišnje priče. Da. Pa naš se sjetimo i to. Napolju, to ako neko provuče ono, ko više, misli da neko dugostuje u nekoj emisiji da priča, osim o vama, o nekome i o nekim situacijama, da priča o prošlogodišnjim situacijama. Okej, okay, spomene se dan danas Lobak i Aluna. Da, ali spomene se. U kontekstu nekom. Da, ljudi, razumeš. Svako svoje živote, svoje porodice, svoje nešto i jednostavno više nema tu nekih dodirnih točki. A sve ono što se uradili, sve ono što su potrpili, oni osjete naš na svoje... I ostaćene. I njihove porodice. Naravno. Tako da svi će sve zaboraviti. Niko vas možda ni na kafu neće pozvati, niko možda neće reći, možda ste mnogim ljudima ovdje stavili pare u džep, zato što su oni, eto, jednostavno, vi ste tema i vi ste nešto, naša je da sjednemo, što ti kažeš, šutimo Kenjamu. Ne želim, ali daj onda malo i što ti, kako si ti rekao prošle godine, ljute se, kako se zove, na tebe, što malo si ovo, a spavaš duže ili nešto ovako, a niko se, kako je rekao ovaj dečko... Da, naš, kad su reklame, mi navijamo, a ima nešto se raspravlja, ovo ono, tako su meni prošle godine navijali. A, super, car se svađa tamo s nekim.
Znaš, super, reklame će trajati 3 sata. Ili, ne znam, ovo će ili ono će, jebi ga, znaš, mi svi gledamo kako nama ide na ruku, a... Ali dobro, to nije toliko bitno, eto, ja samo kažem... Ali hoćete reći, sve će se zaboraviti, a negdje će ostati to u vašim glavama, u vašim srcima i vašoj porodici. I ostaće... To je ono što je najgore, da. A ja kažem, eto, želim da je to isto njoj kažem, da nema potrebe da ona, ko Boško Buha, uzima na sebe sve, niti je to neko tražio, niti želim. I mogu da razumem povređenosti, sve to, sve to mogu da razumem. Ali ovaj deo ne razumem i ne mogu da ga razumem, kao što je ona meni neće nikad razumeti zašto sam ja prevario ili uradio nešto, tako ja neću nikad razumeti što je ona govorila ovo, ali eto, kažem, za kraj, pa budi ti čovjek, spusti ti malo loptu, da, kaži ti nešto. Ili ja ovdje kad sam ušao, brate, ja sam 52, od kad je ona ušao 52 dana, čuto, brate, Dobro, jučer je rekla, mnoge onako drugačije i onako... Jeste, ali nemo... Ste pričali puno bolje nego inače. Ne, kažem, ne, naravno. Ali ja znam šta je mogla još 5 stvari, na primjer, da kaže, debi, to što je kažeš, ti si čuvala mene, ja sam čuvao tebe. Ja sam čuvao, ti si moje, ja sam tvoje djecu živio s njim, volio ih ko moje. Isto tako je sve bilo. To dete je, brate, došao kod mene na suđenje u Švajcarsku. Čerka, on je došao kod mene na suđenje u Švajcarsku. Mislim, šta ti govori to? Oni su... Mislim, neću da prijedat, ja samo, ja njih, ja... Šta sam? Zvini, znam. Filipe, zvini da ne misliš, stvarno poštujem tvoju emisiju i tebe. Da, da, znam, vidim da ti je loša zovica, nisam znao. Loše, veruj mi, nisam trenula, zato što nije je... Nije samo me spavao. Da. Samo da kažem, pretpostavljam sam šta si htio da me pitaš. Ne zanima me šta ko misli. Ja, kao žena, majka, sestra, ujna, baba, sve sam uloge u životu ostvarila. Izvela svoje djecu na put. Gledam ovako. Nije u redu što je uradio, priznam. Ne ulazim više. Što je došlo? Rekla. Gledam ga jutros. Brate, ja imam sinove. On ima majku. Dve majke gledaju, otac, troje dece, cela familija. Ja to tako doživljavam. Ja to tako gledam, rekla sam ti. Ja drugačije ne mogu. Kako god ko hoće na ovom svetu da shvati, to je tako. Ja da budem kamen i drvo, ja bi najsrećnija bila. Pička mi materina, evo, obukla sam gde sam došla. Da sam znala da će ovo da se desi, ja ne bi ulazila, Zezane. Niko nije znao, brate. Pa nije, ne ja. Okej. Okay. I šta bi, tu smo, nema nazad. Ali ja gledam čoveka koji je pogubljen, bled. 5 sati slušam njihove priče. Želim samo da budu oboje dobri. To je moja namera. Najiskrenija kao čoveka. Smatram da je to prevazišlo sve granice realitija. Ja s ovim stvarima, ko je iole pametan, ti si shvatio, s ovim stvarima se ne igra realiti, prijatelju. Ja to ne želim. I ne pada, i ne umem. I da hoću, ne umem. I da umem, neću. Jer imate težinu, prošli smo kroz sve sezone. Slično. Svakom je svoj bol najteži. Ali vaš je najkompleksniji. Ja, toliko od mene, bit ću za ovu ženu, jer joj je mnogo teško, ko razume. Nije Sana Čučić palala za pare, sramota. Rekla mi je, ja joj verujem i tu istina. Nije čovjek uradio što je radio. Sve dalje, nemoj, molim te da tražiš. Poštovaću te zato što me nikad nisu uredio. Imali smo 2 rasprave. Ma, to nisam, da. Tvoj život, Zvezdane, tvoja stvar. Njen život, a opet vaša stvar. Ne mešam se, nemam nikakve loše namere, ne savjetuje me ništa loše. Samo joj kaže da izađe odavde normalna, da nastavi život, ima pravo da živi kao i ti. I treba te svoje djeci. I hvala za to. I da završim za 3 mjeseca, mogu da izađem za 5 dana, za 7 dana ili nebitno. No. Ovo je jedino prava istina. Šta ko misli na belom svetu, ne samo ovde, ne zanima me, Zvezdane. To je istina. I tako će ostati dok sam ovde. Ko razume, razume, ko ne razume, ne zanima me. I više na ovu temu ja, Filipe, ne mogu da pričam. Ne mogu.
šta ja imam od ovih ljudi? Šta? Plasma? Šta? Pare? Hoću dobiti veći honorar? Neću, prijatelju. Neću. Kome jebe što sam budalo demotivca? Ne, imaš muku samo u biti. Ne, nije ti imaš... mi teško. Izdržat ću. Hoću. Hoću. Zato što je ljudima teško. Razumeš? Nije najgore je kad se vežeš u realitiju za nekog. Vidi, to nema vidi, gorega. Vidi. Vežeš. Ja da jedan nije, ja da dana i nema ovu situaciju, ja bi imala s njom ovu relaciju jer mi prija. Da, naravno, loči već kad se vežeš, znaš, ti suosjećaš i obi ga da, s drugom. Da, da nema ovu situaciju, čovjek od prvog dana poštuje ko majku. Šta ja njemu da kažem? Govno. Šta, rekla sam mu, ne valja prijatelju, šta da mu ja govorim kad on to zna, da je sve zgazio i pogazio. Sve ovo što priča, oni što priča. To oni najbolje znaju. Šta sad ja tu nešto kao, nastaje na muku da dolevam ulje na vatru, kad su u crvenom, kad ne znaju gde će. Skaču jezero, probijaju stakla, ona pada u nesvest u hotelu noćas. Ljudi. Najgore kad se našao. Ja ću tu biti zvezdana. Ja želim. Čepa mene odmah zbog. Da li će neko da pomisli da sam dvolića, sedim na dve stolice? A ti samo čovječe, ja se s tom, ja s tom ne družim, ne blem, ti si... Ti si, trebaš da budeš pored nje, ja meni je drago da ima nekoga. A ne mislim ni tebi loše, pričat ću ti uvek kao noćas kad ti je bilo teško. Kad si počeo da bežiš dole, da uzmeš ne znam šta, ja mislim ovde čovek opet u jezero. Pazi, Zoko, pazi, Mikica. Ovo, izvini, molim te, prosti. Nisam vidio da si... Opa, nisam vidio da si na vratima, izvini, ljubi, kako si poješćeš. Evo, ja se uplašim. Ako mogu da me izvedu, isto da sam znao da će ovako tužno biti Zorica i da će ovako, znači evo, ako mogu s vama sad najzbiljnije, da izađem, ja ne mogu da slušam i da gledam ovako srozano i tužno. Ja nisam srozana. Zaplakali smo svi od ovako tužne Zorice. Čekaj, vi ne vjerujete, vi plačete, vi plačete. Više, kome prosipaš ti više te priče. Vi plačete jer vas boli kurac. Znači, ne bi došao, nisam kod Osmana. Da bude nešto opet protiv njega. Evo ga drugi, sad će treći. Znači ovo je... Evo sve vam suze idu iz leđa. Ovo je ko čoveka, puši kurac. Ajde, ti si bila od čoveka. Ova monodrama, ova monodrama Zorice Marković, svaka budalaština. Dnevno se radim, ja kapiram osjećaj prema. Ali ovo, za mene znači ovoliko da je njoj teško. Jesu u mom kuću teško prema. Ovo je igranje realitija. Svaki put kad se desi neka situacija u kući, uđu i kažu, boli vas kurac. Eto, to je to. Ja pričam iskreno, ne pravim žrtvu sebe. Loše mi je zato što nisam spavala. Ne, loše mi je što nisam spavala. Ne dramim, ne glumim, od ja nikad ne mogu da budem žrtva. Rekla sam istinu, a oni neka igraju reality, nek misle šta god hoće, njihova stvar neka ih služi na čast. Niko vam nije prijatelj, možda ni ja s ovim ponašanjem, ne znam. Zašto? Ja ne razumijem, hvala, mislim, Filipe, ne znam, ja sam htio pitati tebe, Zorice, i tebe, Zvezdane, šta se desilo to jutros kad ste vi razgovarali? Pa šta vredi prepričavati, ceo svet je video. Da ste, ja ništa, da ja sam... tako izazvalo reakciju kod ljudi, pa zašto oni tebi ne vjeruju da ste ja bila... Tako ja nam ušao u kuću. Ja sam njoj rekla, cela kuća će se okrenuti protiv mene, ali ne znam zašto. Kada je tu bila Kija, bila ja na koraču s njom, pa niko ništa nije. Ja nemam nikakav interes. To da li oni misle da ja glumim i drami, neka puše kurac. Ja sam rekla istinu, ne zanimaju me ovi ljudi u životu. A oni šta podržavaju, neka se zamisle. Prvo su rekli to je ljubav, a onda ako je ljubav, podržavamo. Imaju pravo. Meni to ne smeta. Meni to ne smeta. Zadnji put... Na ovu temu stavljam flaster. A zašto ti ne vjeruju u to da ti imaš? Boli me uvo što ne vjeruju. Čoveče, pa oni ne vjeruju nikom, ništa ni sami sebe ne vjeruju. Znaš, normalan. Nemoj da mi pričaš ljude koje znam, a i ne znam. Uglavnom stavljam flaster na usta što se tiče vaše teme. Ne zanima me, samo želim da budeš dobro i da bude dobro. Šta ćete da radite? Vaša lična stvar. Mislim da je to pristojno i da nemam pravo. Ko sam ja u njihovom životu? Ko? Neko koga znam 6 mjeseci, poštovanje da postoji. Neko koga znam 2 mjeseca, poštovanje da postoji. A oni neka pizde, neka pričaju što će, neka misle što hoće. Niti glumi, niti pravi žrtvu, ništa. Nemam nikakav interes. Kraj, tačka. Hvala vam. Hvala ti puno, Zorica. I ja sam pričao sa Zoricom više puta o nekim stvarima jučer za stolom. I znam koliko Zorica se dala ovo. I evo sad, na kraju to... Negdje, evo sada se niko ne naljuti, tako ispadne u zadruzi kad zastupaš neko prijateljstvo i neke stvari, onda ti ljudi uzmu kasnije za zlo i negdje kad se vežeš za nekoga samo ispaštaš. Evo vidimo sad šta sve trpi Zorica
od strane mnogih ukućana i koliko se lome koplja na njoj i koliko lične frustracije ljudi ispoljavaju na Zorici, koja nije ni kriva ni dužna, koja je neutralna u cijeloj situaciji. Janjuše, dobar dan. Dobar dan.